Reprezentaciji treba utakmica, posljednja priprema, dva dana pred početak, ne možemo ni sa kim da odigramo, s kim ćemo da odigramo? FMP. I dolazi napaljeni FMP da igra protiv reprezentacije koja je raštimovana i polako se raspada. Mi smo samo izvukli poslednji šraf. Nerešeno celu utakmicu. Napaljeni FMP dobija reprezentaciju. Sad zatvorenog tipa, niko ne snima. Ne vodi se ni zapisnik, rezultat se vodio. U jednom trenutku neko daje koš pred kraj i Savan se raduje. Kao to, bravo! Gurović se okrene, ne, šta ti pričaš? I Željko ga pita, šta je Milane, šta je bilo? Pa kao, šta je broj Savanović? A mi on tu glumi. Dečko se raduje, kao, da li koš? Kao, pa dobro, okej, nek se raduje, ali trebamo lupati šamara.